Košarkaška biznis liga Zrenjanina stigla je do kraja. Prvo mesto osvojila je ekipa Karp Sistema, druga je bila Citadela, a treće mesto su podelili Gradska uprava i Advokatska komora. Učestvovale su još ekipe Petrohemije i Dijamanta. Ne, ovo je već neka, ja mislim, četvrta biznis liga u košarci grada Zrenjanina i bila je, kao i ove prethodne, bila je jako, jako dobra i uspešna. To je ove godine bilo šest ekipa koje su igrali su 10 utakmica, igrali su ovaj Final Four i na kraju se našla evo dve najbolje ekipe, ekipe Citadela i Karp Sistema, našli su u finale. Mislim, bitna, naravno i košarka je bitna i sport, ali je bitno i druženje i to je i cilj ove biznis lige. Već se priprema naredna liga koja će biti po nekim najavama još zanimljivija i sa malo većim brojem ekipa. Naravno, nadamo se, bit će sigurno veći broj ekipa, pošto dosta ekipa se prijavilo, nadamo se i vaše ekipe novinara da ćete učestvovati u ovoj ligi i mislimo da će biti još kvalitetnije i zanimljivije nego što je bila ova. A mogu da kažem da pored manifestacija koje su od interesa za grad Zrenjanina svakako su i rekreativne aktivnosti. Jedna od naših rekreativnih aktivnosti koju smo počeli pre par godina je i biznis liga. Danas je finale i pobednicima želim puno sreće i vidimo se sledeće godine. Sledi letnja pauza što se tiče ove lige, a već na jesen počeće pripreme za predstojeću sezonu.